pokazuju takvu jednu odmerenost da nas je sve pomalo u biblioteci zapanjio time. Ja to pominjem zbog toga što ima, čini mi se, malo ili sve manje tako odmerenih ljudi. Njegova, čak sam upamtio i neke reči sa te promocije, ono što je Petar Videnović istakao, bilo je zaista značajno. Recimo, on je pomenuo da je to bio čak više decenijski rad na prikupljenju građe, da je često bio u iskušenju i da odustane, da je imao problema kako organizovati građu, kakvu kompoziciju knjige napraviti. Ne kažem ja uzalud problema, nego prosto zbog toga vidi se da je taj čovjek se bavio malo smislom toga posla koga se prihvatio i smislom uopšte pisanja jedne kronike sela. E sada, taj njegov rad nastavlja njegov sin Nikola Videnović i mi večeras razgovaramo o njegovoj knjizi koja ima naslov Trnjanski ili, ajde da kažem onako prirodnije, Trnjanski rodoslov. Rekao bih nekakav prvi utisak da vam saopštim ono što i vi možete da vidite od toga da krenem, da su korice u ranom jesenu. Ima puno opravdanja za jedno ovako rešenje korica, jer upravo, dakle, autor se bavi tim porodičnim stablima, rodoslovima, pa rešenje ovako, kažem, dođe kao nešto sasvim prirodno i nimalo namešteno. Vrlo su interesantne, ja ću u uvodnoj priči ipak pomenuti ono što je na neki način odmah uočljivo. Vrlo su dopadljive i fotografije u knjizi, pogotovo u prvom delu knjige. Znači, fotografije koje na neki način su, rekao bi, rečite, kao da su u pojedinim momentima, naravno nije daleko je to od toga da je tako rađeno, ali na neki način reporterske, mnogo sa njih može da se, kako da kažem, pročita. Recimo, mi smo se manje više u ovom prostoru družili sa hroničarima planinskih sela. Ovde može da se primeti da su te fotografije napravljene u jednom ravničarskom selu, pa su na neki način i ljudi, rekao bih, nekako manje smrknuti, pogotovo u tom nekom starijem periodu. To ako bi se malo te fotografije analizirale. Recimo, može i ta patrijarhalnost nekako da se zagleda preko tih fotografija, jer ima takvih gde, recimo, ovaj muž sedi, a žena stoji. Znači, neka slika iz tog ranijeg perioda, doduše, kažem, ima kod ovih mlađih bračnih parova negde u nekim delovima knjige, naravno i gde je to prirodnije, žena sedi, a muž stoji, itd. Hoću da kažem, to su zanimljiva rješenja za kojima vidi se da je autor